1972. godine Air Florida avion je usred snežne oluje poleteo sa Vašingtonskog aerodroma, ali je ubrzo zbog nevremena i neprilika se strmoglavio i udario u most kod 14. ulice i upao u potomak reku koja je prolazila ispod tog mosta. Čim su to saznali, odmah su ekipe za spasavanje požurile tamo i helikopter za spasavanje isto tako došao i pilot ovog helikoptera Donald Asher je u jednom trenutku spazio čoveka kako uskače u vodu sa aviona i od ozgo iz helikoptera su mu bacili pojas za spasavanje. Međutim, onda su videli da je ovaj čovek taj pojas dodao prvome pored sebe. I oni su izvukli tog čoveka i onda su opet bacili pojas kod ovog čoveka koga su videli, međutim, on je to dodao jednoj ženi. Onda su ponovo bacili pojas, on je opet dodao nekoj starici ovaj pojas. I tako pet puta je on dodavao pojas drugim ljudima, dok na kraju njegovo telo nije podleglo ledenoj temperaturi vode, tako da ga je voda na kraju povukla ispod leda i on je tako završio svoj život. Dajući izveštaj o ovom događaju, pilot Donald Asher je rekao: mi bismo zaista želeli da znamo ko je bio taj čovek. On je stavio sve ispred sebe i on je zapravo heroj ovog događaja. Jer oni su ispitivali ovog pilota kao jednog od heroja koji je spasavao. On kaže: ne, ja nisam heroj. Ovaj nepoznati čovek čije ime ne znamo, on je heroj i mi bismo voleli da znamo ko je bio taj čovek i kako je on izabrao to da uradi. U Bibliji nalazimo izveštaj o Isusu Hristu koji je obavio čudesno delo spasenja, žrtvujući sebe da bi mogao da spasi one koji su slabije, da bi spasio svakog nesrećnog putnika. I fair pitanje bi bilo: ko je bio taj čovek? Ko je bio Isus Hristos i zašto je on to uradio? Izvešte kojih bi želeo da danas čitamo se nalazi u Jevrejima poslanici drugom poglavlju od 5. stiha, odnosno 6. koji započinje pitanjem: šta je čovek da ga se opomeneš ili sin čoveči da ga obiđeš? Dakle, autor ove poslanice, koji je bio verovatno apostol Pavle, postavlja pitanje: Šta je čovek? To je pitanje za sve nas. Šta je čovek u celoj vasioni da bi ga se Bog opomenuo i da bi došao da tako nešto učini? Zašto je Isus došao? Zašto je on uskočio u naš svet pun problema i to učinio? I onda on nastavlja u 7. stihu: umalio si ga malim nečim od anđela, slavom i časti venčao si ga i postavio si ga na delima ruku svoje. 7. stih odgovara na pitanje: šta je čovek? Jer mi kada razmišljamo, mi razmišljamo o čoveku koji je mali, koji je beznačajan u vasioni, u beskonačnom svemiru. Bog je došao da spasi jednu malu planetu koja nije ni trunka za svemir. Međutim, 7. stih započinje sa tim, sa objašnjenjem o tome šta je čovek, kakva je vrednost čoveka i zašto bi Bog došao. I on kaže da iako je čovek manji od anđela, on je samo malo manji od anđela i Bog mu je dao jednu posebnu ulogu. Kaže: slavom i časti venčao si ga i postavio si ga na delom ruku svojim. Bog je obukao čoveka u svoju slavu i postavio ga je da vodi delo njegovih ruku, njegova stvaralaštva. Tekst kaže: čovek je vredan, čovek nije samo neka mala tačka u kosmosu za koju Bog ne bi bio zabrinut. Čovek je biće koje je Bog obukao u svoju slavu i postavio ga je da vodi računa o jednom delu njegovog kosmosa. Bog je zabrinut za njegov kosmos. I radi toga ovde autor ukazuje na to da je Bog, da čovek itekako ima svoju vrednost u Božjim očima. Neko je rekao da je ljudsko oko koje gleda u svemir mnogo veličanstvenije od samog svemira u koje gleda. Sad je to pitanje za razmišljanje i diskusiju,
ali ukazuje na to koliko je čovek veličanstveno stvoren, da čovek nije samo neka beznačajna trunka ili beznačajna materija, već jedno veličanstveno delo stvoritelja. Veličanstveno remek delo koje stvoritelj voli i koje stvoritelj obuka u svoju slavu. I to je polazna tačka od koje autor ove poslanice polazi kada odgovara na pitanje šta je čovek da ga se opomenaš. Čovek je jedno posebno biće koje Bog obukao u svoju slavu i postavio ga na delima ruku svojih. I onda osmi stih kaže, sve si pokorio pod noge njegove, a kad mu pokori sve, ništa ne ostavi njemu nepokoran. Ali sad još ne vidimo da mu je sve pokoran. Dakle, ovdje prvo kaže da mu je Bog sve pokorio. I tako je zaista bilo u početku. Sve je pokoreno pod njegove noge. Čovek je imao u nekom smislu vlast nad prirodom. Priroda mu je bila pokorena. Životinje su mu bile pokorene. Čovek je vodio računa o prirodi, o biljkama i životinjama, o svetu koji je oko njega. I mi danas u mnogo čemu smo pokorili prirodu. Eksploatišemo prirodu, uživamo u prirodi, napravili smo avione, letimo u neku ruku, u mnogo čemu mi kontrolišemo prirodu, pa čak i vreme danas ljudi mogu da kontrolišu da neko. Međutim, tekst isto tako prepoznaje da ipak u ovom trenutku nije nam sve pokoreno. Dok čovek vlada prirodom i mnogo čime, i čak smo u mogućnosti i da produžimo malo svoj životni vek, ipak čovek ne vlada svime. Jedna od tih stvari je smrt. Postoje naravno i mnoge druge stvari, priroda nam nije više pokorena u onom smislu koja nam je bila pokorena. Ali ono čime će se tekst dalje baviti jeste pitanje smrti. Zašto? Šta je čovek da ga se Bog opomene? Čovek je posebno biće, kaže autor ove poslanice. Čovek je biće koje je Bog obukao u slavu. Čovek je biće kome je Bog dao njegovo stvaralaštvo da rukovodi. Čovek je biće kome je Bog pokorio sve, ali onda je Bog primetio da mu više nije sve pokoreno. Da je ono biće koje je on stvorio, koje je obukao u slavu, kome je dao da vodi računa o njegovom stvaralaštvu, se našlo u problemu. Jer priroda koju mu je dao da čuva, više mu nije pokorena. I čovek je postao rob u svetu u kome je trebalo da bude gospoda. I onda 9. stih kaže, a umaljeno ga malim čim od anđela vidimo Isusa, koji za smrt što podnese venčan slavom i časti, da bi po blagodati Božoj za sve okusio smrt. U ovom trenutku autor pravi jedan naizgled nagli prelaz. Prvo je govorio o čoveku i šta je čovek u svemiru. I onda je prepoznao problem koji čovek ima, problem nepokorenosti. Mi ćemo videti dalje u tekstu da se taj problem razvija i da se ukazuje na smrt kao najveći problem, na greh koji je uzrokovao to, na problem u kome se čovek nalazi. Međutim, sada sa te ideje o čoveku i šta je čovek, autor prelazi na Isusa Hrista. I isti ovaj kontekst zapravo postaje kontekst Isusa Hrista. Čovek koji je živeo na planeti, koji je malo manji od anđela, tekst kaže da Isus sada dolazi i postaje malo manji od anđela. Ovaj tekst prethodni koji smo čitali je zapravo citat iz Psalma 8:4-6. To je jedan citat koji govori o čoveku, o njegovoj ulozi. Međutim, sada autor primenjuje ove stihove ne samo na čoveka, već i na Isusa Hrista, koji je postao umanjen malo manji od anđela da bi došao sad u ovu našu planetu. Kao onaj čovek koji uskočio u ledenu vodu i dodavao drugima pojas umesto da bude spasen, sada Isus Hrist je ušao u tu vodu. On se umanjio, postao je malo manji od anđela. Ova izjava je u kontrastu prvog poglavlja i početka prvog poglavlja koji opisuje ko je Isus Hrist bio, što daje veličinu ovome. Prvo poglavlje, prvi stih kaže, Bog koji je negda mnogo puta i različnim načinom govorio ocima preko proroka,
govori nama u posljednjih ovih dana preko sina. Kaže, pre nam je Bog govorio preko proroka, sad govori preko sina. A ko je taj sin? Drugi stih, kojega poslavi naslednika svemu, kroz kojega i svet stvori, budući sjajno slave i obličja bića njegova i noseći sve u reči sile svoje, učinivši sobom očišćenje greha naših, sede s desne strane prestola veličine na visini. Dakle, ovde kaže da taj sin kroz kojega je Bog sada došao da objavi svoju volju i svoju slavu, da je on naslednik svemu, da je kroz njega sve stvoreno, da je u njegovoj reči sva sila i tako dalje, da je on sam Bog. I sada taj Isus koji je sam Bog postaje malo manji od anđela. Dakle, autor daje odgovor na pitanje šta je čovek da ga se Bog opomenje. Zašto je Isus Hristos došao? I onda ukazuje na to da je čovek jako vredan u Božjim očima. Da je on bio obučen u njegovu slavu. I radi toga taj Isus koji je stvoritelj svega, koji ima svu silu u svojim rukama i u svojoj reči, taj Isus kada je vidio tog malog čoveka u svemiru, kojega se drugi ne bi opomenuli, on je onda došao i postao isto malo manji od anđela, da bi rešio problem i uskočio u našu reku. Neko je rekao da se vrednost čoveka može shvatiti samo pogledom sa Golgotskog krsta. Često ne doživljavamo sebe kao dovoljno vredne, niti kao pojedinci, niti možda kao različite grupe i narodi. Često mislimo da jednostavno nismo dovoljno vredni, nismo dovoljno zaslužni. Često i sebe i druge vidimo nekako u nekom malom svetlu. Međutim, Biblija nam kaže da nas Bog vidi sasvim drugačije i da je on našao vrlo jak razlog zašto da ostavi svemir i da postane malo manji od anđela. I 9. stih kaže, a umanjeno ga manjim čim od anđela vidimo Isusa, koji je za smrt što podnese venčan slavom i časti da bi po blagodati Božoj okusio smrt. I onda 10. stih, jer prilikovaše njemu za kojega je sve i kroz kojega je sve, koji dovede mnoge sinove u slavu, da dovrši poglavara spasenja njihovog stradanja. Dakle, autor ovde pravi kontrast, opisujući uzdignuti položaj Boga koji se ponizio da dođe na ovaj uniženi sada položaj čoveka koji se nalazi u problemu. Dakle, zašto Isus postao čovek na osnovu ovoga? Tekst kaže da bi doveo mnoge sinove u slavu i da dovrši poglavara spasenja njihova stradanja. Ovde postoji nekoliko interesantnih stvari koje se spominju. Prvo, u 9. stihu kaže se da je Isus došao da okusi smrt. Ova reč okusi je vrlo interesantna. Autor je mogao da napiše da je Isus došao da umre za naše grehe. Međutim, da okusi smrt daje jednu novu dimenziju i novu težinu ovoj izjavi. Jedna je stvar umreti, a druga je stvar okusiti smrt, okusiti patnje, iskusiti smrt, iskusiti naše probleme. Kasnije će tekst reći, pred kraj pogleda, da Isus mogao da nas spasi samo u onoj meri u kojoj je iskusio našu situaciju i naše probleme. I odgovarajući na pitanje šta je čovek da ga se opomeneš, autor kaže da je čovek važan za Boga, da je on dragocen za njega i da je radi toga onaj koji je stvoritelj, koji je nad svime, rešio da dođe i da on isto tako postane manji od anđela. I da on bude sa čovekom i da okusi njegov život, da okusi smrt, da okusi patnje, da bi mogao da nam vrati slavu. I ovo je jedna izvanredna misao s kojom želim da se danas bavimo. Često pričamo o onome što je Isus uradio. Danas želim da se bavimo time zašto je Isus ovo uradio. Kolika je naša vrednost u Isusovim očima? Zašto je on postao čovek? On je postao čovek zato što mu značimo, zato što nas voli, zato što smo važno biće u njegovom kosmosu. Neko za koga on bio zabrinut i za koga je hteo da nađe rešenje.
Dakle, Isus nije samo umro, već je iskusio smrt, i to za svakog čoveka. Ovde kaže da bi po blagodati Božje 9. stih za sve okusio smrt. Za sve nas je to, dakle, svi smo mu mi dragoceni, ne samo dobri ili loši. Isus je umro za svakog čoveka. Kao što onaj čovek koji je dodavao pojas nije pitao ko je zaslušao. On je samo vidio slabe ljude, ljude sa problemima, i on je došao da njima pomogne na razmišljajući o sebi. I još jedna zanimljiva stvar ovdje u 10. stihu kaže da je Isus trebalo da dovrši ovime poglavara spasenja njihova stradanja. Naš prevod je ovdje stvarno komplikovan, vrlo, vrlo težak kod ovih tekstova. Ja predlažem svima da pročitaju engleski prevod drugog poglavlja i onda u kombinaciji sa našim prevodom bit će daleko jasniji. Dakle, tekst jednostavno kaže da poglavar spasenja ili Isus Hrist je trebalo da se usavrši stradanje. U kom smislu? Da li to znači da Isus nije bio savršen kao Bog? Postoji još jedan tekst u Jevrejima poslanici, ja mislim u 8. poglavlju, gde isto kaže da je Isus kroz stradanje još nešto iskusio, naučio ili usavršio se. Ono što je važno, prvo da shvatimo da je reč koja je ovde upotrebljena, koja je inače reč koja se normalno upotrebljava za savršenstvo, teleio, je reč koja ne znači perfektno, već nešto što je kompletno. Nešto što ima cilj kome se ide i sad taj cilj treba da se postigne. Tako da, dakle, ideja ovde koja postoji jeste da je ovaj poglavar trebao da dostigne jedan cilj, da nešto dovrši. Dakle, nešto što nije pitanje njegovog karaktera, već nešto što je pitanje našeg spasenja. I on je sada trebalo da postane podoban kao agent tog spasenja, kao nosilac spasenja. On je sada kroz to iskustvo, kroz iskustvo smrti, kroz iskustvo naše patnje, on je trebalo da postane podoban spasitelju. Ovo je vrlo jedna interesantna ideja koja će se dalje razvijati u Jevrejima poslanici. Mi nemamo sada toliko vremena za to, ali je ono što je važno ovde da kažemo jeste da je Isus Hristos je po ovom tekstu odlučio da dođe kod ovog malog čoveka i da nađe rešenje za njega. Jedno od rešenja je bilo da on iskusi naš život, da on iskusi naše patnje, da postane jedan od nas. A pitanje se postavlja da Isus nije prošao kroz te patnje. I mi smo to malo načeli danas u subotno-školskoj lekciji. Da nije Isus prošao kroz te patnje, kakav bismo mi stav mogli da imamo prema Isusu Hristu? Da nije prošao kroz iskušenja, da nije prošao kroz glad, da nije prošao kroz odbacivanja, da nije prošao kroz mučenje, da li bismo imali isti stav prema Isusu Hristu? Ili bismo postavljali pitanja kao što su lako je njemu? Lako je njemu da govori, lako je njemu da preporučuje kada on ne zna kako je živeti na ovoj maloj planeti da nam stvari nisu pokorene. Međutim, Isus je došao i iskusio, kaže tekst. I ne samo da je iskusio, već je iskusio do krvi, kako kaže Biblija. I dalje, dakle, ova ideja Isusove podobnosti, Isusove želje da nas spase u 11. stihu se razvija i kaže, jer i onaj koji osvećuje i oni koji se osvećuju, svi jesu od jednoga. Zaradi toga uzroka ne stidi se nazvati ih braća. Dakle, gradeći ovu ideju o tome ko smo mi, zašto Isus dolazi i kako nas spasava, autor uvodi još jednu ideju, a to je da smo mi Isusova braća. Odnosno da je Isus naš brat i da on radi toga dolazi. Dakle, Isus dolazi da nas osveti po ovome tekstu, odnosno da nam vrati slavu u kojoj nas je Bog obukao na početku i zbog čega smo toliko vredni. On hoće ponovo da nas učini vrednim, ali razlog za to je zato što je on naš brat. I onda dalje tekst citira sada Psalam 22. i u 12. stihu kaže, govoreći, objavit ću ime tvoje braći svoje i posle crkve zapevat ću te. I opet ja ću se u njega uzdati i opet evo ja i deca moja koju mi je dao Bog.
Dakle, ovo su dva citata, jedan iz psalma 22. A drugi, najverovatniji iz Isaije 8. poglavlja 17. stih. Postoji još jedan sličan stih u 2. Samuilovoj, ali najverovatnije je da je iz Isaije 8.17, zato što ono što sledi iza u sledećim tekstovima je slično onome što nalazimo u knjizi proroka Isaije 8. poglavlja. Dakle, šta kažu ovi tekstovi? Ovi tekstovi ukazuju na obećanja, na proročka obećanja. Psalm 22. je mesijanski psalm. I ovom mesijanskom psalmu, kada tekst govori o Mesiji, on kaže, objaviću ime tvoje braći svoj posred crkve zapevajući. Dakle, Mesija je po proročanstvu trebalo da objavi ovu vest spasenja svojoj braći. I autor poslanice kaže, radi toga je Isus želeo da dođe, zato što smo mi njegova braća, a da bi mi potpuno postali njegova braća, on je uzeo našu prirodu, on je iskusio smrt, on je iskusio sve što smo mi iskusili. Dakle, on nije postao samo čovek koji ne zna za probleme. On nije postao Adam pre pada u greh. Adam koji nema problema, Adam kome je sva priroda poka, Adam koji je potpuno bez brige. On je postao isti taj čovek u zaleđenoj reci, čovek u problemu. I došao, postao je zaista naš brat, jedan od nas. I na taj način u ovom tekstu Isus više nije samo naš stvoritelj, kao što je na početku Evrejima poslanice. Isus je sada malo manji od anđela, Isus je jedan od nas. Isus je naš brat koji je došao da nam objavi vest spasenja. Isus je naš brat koji je došao da nam pomogne. Ovaj drugi tekst koji je iz Isaije 8. poglavlja 17. stih, koji je citiran u 13. stihu ovde u Evrejima poslanice drugog poglavlja, kaže, evo ja i deca moja koji mi je dao Bog. Dakle, ovaj tekst ukazuje na to, taj roditeljski opet odnos sa Bogom. Prvi tekst je ukazivao na taj bratski odnos, a ovo je na roditeljski odnos sa Bogom. Čoveka koji je zainteresovan za svoju decu koji žele da dođe da se pobrine za svoju decu. Tako da je Evrejima poslanica slika jednu sliku o Hristu u prvom poglavlju koji je Bog, koji sedi na prestolu, koji je stvoritelj, koji ima svu silu u svojoj reči, a u drugom stihu slika drugu sliku ili drugu stranu Isusovog lika, a to je Isus koji je postao čovjek. Isus koji nije bio samo Bog ili Sin Boži, već Isus koji je postao Sin čovečiji. Isus koji je postao čovjek. Isus koji je sve iskusio. Isus koji kada je gledao dozgo iz svemira jednog malog, beznačajnog čoveka za njega, on je video nekog vrednog, nekog koji je obučen u njegovu slavu, nekog koji je njegovo dete, nekog koji je njegov brat. I znajući jedini način da taj čovek, da to stvorenje bude spašeno, Isus skače u našu zaleđenu reku, Isus dolazi u naš svet, postaje jedan od nas, iskušava naš život, iskušava smrt, da bi mogao da nam doda pojas, da bismo mogli da se spasimo. I dalje tekst u 14. stihu nastavlja, budući pak da deca imaju telo i krv, tako i on uzede u tome, da smrću satra onoga koji ima državu smrti, to je đavola, i da izbavi one koji od straha smrti u svemu životu biše robovi. Dakle, tek sad objašnjava šta je to što nam nije pokoreno, šta je to što je najveći problem zbog čega je Isus, stvoritelj svemira, došao ovde. A to je da postane jedan od nas, da uzme naše telo, da umre, da bi mogao da pobedi smrt. Jedna stvar koja nam je nepokorena je smrt. U Bibliji, onaj koji je gospodar smrti u nekom smislu je đavo ili Sotona. I tekst kaže da Isus došao da pobedi đavola smrću. Jedini način je bio da umre. A da bi Bog mogao da umre, morao je postati čovek, jer Bog ne može da umre. Ovo bi bila komplikovana tema sada da je skroz razvijamo, ali autor nabacuje tu ideju i kaže ovo je još jedan razlog zašto je Bog odlučio da dođe dole. Zato što je to bio jedini način spasenja za nas. On je trebalo da dođe, da živi naš život, da okusi naš život, da bude naš brat, ali isto tako da bude mogućnosti da umre. Dakle, Bog dolazi sa idejom da umre za nas, zato što je to jedini način spasenja. Ukazujući na to kolika je vrednost
tog malog čoveka i odgovarajući na pitanje šta je čovek da ga se opomeneš. I autor kaže, evo šta je čovek za Boga. Evo šta je Bog bio spreman da uradi za tog malog čoveka. Evo ko je on bio za njega u početku, kad ga je stvorio. Bog je vidio šta se desilo, ali on je još uvek njegovo dete. Čovek je još uvek njegov brat. I evo šta je Bog bio spreman da učini. Evo koliko Bog vredi, koliko čovek vredi. Vredi toliko da je Bog sišao sa trona, došao, postao jedan od nas, iskusio naše probleme i umro za nas i umesto nas, da bi mogao opet da nas venča u tu slavu i da nas povrati. Eto, toliko čovek vredi u Božijim očima. I tekst dalje kaže u 17. stihu, zato beše dužan u svemu da bude kao braća, da bude milostiv i veran poglavar sveštenički, da pred Bogom očisti grehe narode. Jer u čemu postrada i iskušan bi, u onome može pomoći i onima koji se iskušavaju. Dakle, sada konačno u zaključku ovih misli autor kaže da ovaj stvoritelj je znao da bi mogao da nam pomogne, da bi mogao da nam doda taj pojas, on je morao biti tu pored nas. On je morao da postrada u onome u čemu smo mi iskušani i da bude u tome iskušan, da bi mogao u istom tome da nam pomogne. Da bi mogao sa nama da se poistoveti. Da bi mogao da bude ispravan poglavar sveštenički ili prvosveštenik koji posreduje za nas. I dalje poslanica razvija tu ideju govoreći o prvosvešteniku koji nije neko kome mi moramo da objašnjavamo previše kakve mi probleme imamo kada se molimo i kada dođemo pred njega. Već mi se molimo onome koji zna tačno kako je biti u toj vrsti problema. On tačno zna silinu tog iskušenja, on zna kako je biti odbačen, on zna kako je biti bolestan, on zna kako je biti potišten, progonjen, tučen i na kraju krajeva nepravedno ubijen i zlostavljan. On zna sve to i mi kada dolazimo tom prvosvešteniku, mi dolazimo kod onog koji nas razume. Mi nekad kada biramo s kim ćemo da pričamo, kod koga ćemo da odemo i šta ćemo da kažemo, mi onda razmišljamo da li će ta osoba razumeti, da li vredi uopšte da ovo kažem toj osobi, da li će on moći da razume o čemu ja pričam. Međutim, kad dolazimo kod Isusa Hrista, on savršeno razume i može da nam pomogne u svemu zato što je on kroz to prošao. I u tom smislu je on trebalo da se usavrši kao naš spasitelj. Ne toliko zbog njega, koliko zbog nas, jer sada u našim očima mi imamo spasitelja koji nas potpuno razume. I na kraju krajeva spasitelja koji sada u tom obliku nas predstavlja, kao zaista jedan od nas, kao naš brat, nas sada predstavlja pred celim svemirom, pred spasiteljem, pred tronom neba. Ellen White kaže u Čežnji vekova u prvom poglavlju sledeće. Lucifer je rekao, više zvezda Božijih podignuću presto svoj. Izjednačiću se s višnjim. Međutim, Hristos koji, ako je bio u obličju Božijemu, nije otimao da se isporedi s Bogom, nego je ponizio sam sebe, uzevši obličje sluge, postavši kao i drugi ljudi i na oči nađe se kao čovjek. On ovde ukazuje na jedan kontrast koji postoji između Lucifera i Isusa. Lucifer je želeo da se uzdigne više zvezda Božih i da podigne presto svoj i da se izjednači sa višnjim. A Isus se nije otimao da se isporedi sa Bogom, već se ponizio i uzeo je obličje sluge. I dao je tu dobrovoljnu žrtvu. Tekst dalje kaže, Isus je mogao da ostane kraj svog oca, on je mogao da zadrži slavu neba i poštovanje anđela. Međutim, on je izabrao da vrati skiptar u očeve ruke i siđe s prestola svemira, da bi mogao da donese svetlost onima koji su u mraku i život onima koji ginu. Pročitao sam priču istiniti događaj koji se desio avgusta 10. odnosno objavljen je u Time magazinu avgusta 10. 1981. o misionaru Stanleyu Roteru, koji je bio katolički sveštenik, misionar u Gvatemali. I on je napustio Gvatemalu u jednom trenutku, pošto je 30 ljudi u selu gde je on služio, bilo svirepo ubijeno. I poslali su veliki nemiri i savjetovano mu bilo da napusti Gvatemalu i on se vratio
u Oklahoma gde je živeo. Međutim, vreme je prolazilo i on nikada nije imao mira. I stalno se pitao zašto nisam ostao sa svojim narodom, ja njima trebam, oni sada pate, a ja ovde živim u ovako lepim uslovima. I tako vremenom su se stvari malo smirile i njemu su ipak dozvolili da se vrati u Gvatemalu. I onda kada ga familija pitala, pa zašto ideš nazad tamo jesu stvari malo smirile, ali još uvek jako rizično, možeš da izgubiš svoj život. I on je rekao, ako treba da umrem, onda ću radije da umrem sa svojim narodom. Ja želim da budem tamo sa njima i da prolazim kroz ono kroz što oni prolaze. I onda se on vratio u Gvatemalu, gde je ubrzo nađen u lokvi krvi u svojoj kancelariji. Isus je rekao, odnosno želeo da umre za svoj narod i da bude sa svojim narodom, sa onim koji su njegova deca, sa onim koji su njegova braća i sestre, stvorenja koje obuku u svoju slavu. Želeo je da radije to uradi nego da živi u miru, u slavi neba. Nije mogao da sedi na tronu okružen anđelima, znajući da se njegova deca muče i umiru. Ellen White kaže u drugoj svetci svedočanstva na 634. strani, zašto bi beskonačni Bog, koji ima pod sobom čitav svemir i svetove, se setio malog čoveka? Zašto bi on poštovao čoveka postavljajući ga za gospodarom nad zemlji? Jedino shvatajući vrednost ljudske duše koju je Bog stvorio po svom obličju, ova pitanja mogu biti odgovorena, Ellen White kaže. Možemo ovo shvatiti samo ako razumemo Isusovu smrt na krstu. Vrednost čoveka se može shvatiti samo ako odemo na Golgotu. U misteriji krsta Hristovog možemo shvatiti koliku vrednost čovek zaista ima na ovoj zemlji. Želeo bih danas, dok uzimamo večeru Gospodnju, da se setimo koliko smo vredni u Božjim očima. Da kada je odlučio ovo da uradi, da nije odlučio zato što nije verovao u nas ili po nekom redu ili da bi se ispunila proročanstva, već je uradio zato što je u svakom od nas video veliku vrednost. Video je stvorenje koje on obukao u svoju slavu. Video je svoju decu koja su bila u problemu. I odlučio je radije da dođe da bude sa nama i da umre sa nama, nego da živi u slavi svemira. Neka Gospod pomogne da svi danas primimo poseban blagoslov dok uzimamo večeru Gospodnju i dok učestvujemo u obredu poniznosti. Na kraju vas pozivam da ustanemo i da se pomolimo. Oče naš, mi ti se zahvaljujemo danas još jednom za toliku ljubav, toliku požrtvovnost koju si iskazao, da mi ne možemo ni obuhvatiti mislima, ni potpuno razumeti. Mi nemamo reči da izrazimo svoju zahvalnost za ono što si ti učinio. Ali te molimo danas da nam pomogneš da razumemo koliko smo vredni u tvojim očima. Koliko si želeo da budeš sa nama i koliko želiš da mi budemo sa tobom. Pomozi da dok danas uzimamo ovu večeru Gospodnju, da ne uzimamo samo zato da bi nam gresi bili oprošteni i samo zato da bi računi bili raščišćeni i da ne bismo umrli, već da uzimamo zato da bismo bili sa onim koji je toliko želeo da bude sa nama i da nas spasi. Molim te da nastaviš sada da nas blagosiljaš dok se pripremamo za obred poniznosti, a zatim i za večeru Gospodnju. Ti nas vodi u svemu i budi sa nama posebno prisutan. A mi smo ti zahvalni u Hristovo ime. Amen.